Povedaonici. Ne, ne, divno je, divno. Ma ne, ja sam znao ja kad uđem da će se, da će situacija iz korijena promijeniti. U kom smislu? Pa, ovaj, svi ti animoziteti će se smiriti zato što vi... Zato što ja dižem moral, generalno. A onda samim tim što Maja ne smije da pisne kad sam ja u kući. Evo, već smo tamo u spavonici kad krene. Mislim, ja i smijem ono što radi. Evo, sad ono sa Slavkom, ono je degutantno. Onda kao meni, nemoj da psuješ, mala djeca gledaju. Pa reko, gore ono što ti radiš. Udvaraš, a što ona radi? Oženjenom čovjeku, ali se tako udvara bukvalno. Kod je djevojčica, ima djecu, ima te sinove, upravo koji kao ne smiju da gledaju psovke i da čuju. Ha, ha, ha. I odmah je shvatila, ona, mislim, toliko je inteligentna. Brka pojmove, ali dobro. Evo sad sljedeće ću da joj kažem da se ne obraća, mislim, svaki 15 minuta. Veliki brate i tako. Svaki put kad to kaže, ja dobijem blagi moždani udar i blagi infarkt. Ako hoće da me ubije, nek nastavi. E, ti meni prebacuješ, znamo se 6 dana, si normalna, bre. Ej, malo se, molim te, obuzdaj. 6 dana, brate, molim te, obuzdaj, Maja, molim te, obuzdaj ga. Ma neće. Lepo, ne mogu te, uopće o tebi... Ne, stvarno nije pričala. Samo izvadi mene iz usta. Ali časta reč nije pričala o tebi. Pustimo, molim te, ne znam. Meni hvala nije. Bogu da ću da se slažem i da se sprijateljim s nekim. Šta ti to sam vidiš, ti sebe tu odaješ? Dva sa dva, brate. I treba da sa svima, hoću da budem... Pa šta ti meni to objašnjavaš? Molim te, pustimo, kani me se... Zato što si provalina, zato što juče si se odmah uletila, jadaš se Milić. Nisam se ja nikome jadala. Molim te, ostavi me se, okani me se. Ne znamo se, vidiš ti to? Izvadi reč ljubav iz usta, to ne postoji u ovoj kući. Niti će postojati posle kući. Znači, izvadi tu reč iz usta, evo te. Nema sve veze s tebom, neću. Dok gledaš pravo u mene. Ne gledam u tebe. Gledaš, evo, ne mogu, uzet ću ne platić, mogla uzet ću sve ove snimke. Životinju. Brate, znači više... Molim te, obraćaj mi se. Jel okej? Okay? Jebote, leko znači. Molim te, Maja, nakon se ne obraća. A šta ti moliš Maju? Šta, Maja će mene da učutka kao? Ja i ti se ne znam. Ja samo znam da ako je nervozan, prebiće i mene i tebe. Pa neću ja nikog da bijem. Ma šalim ja, baš zato se. Njoj govorim. Stino. Ok, pa ljudi, jer mogu da se šalim. Da mogu. Ne znamo se. Ovdje što lepše i lakše. Šalimo samo se. Samo se mani tih... Svi se šalimo. Nekih priča. Nećeš ti meni kazaš čega ću samo maniti, si me čuo. Ali čovječe, ljudi gledaju provina ne zna, si, brate. I ti isto. Šta si odlepila za 2 dana? Daj, molim te, pusti me. Brate, evo ti. Šta si ti gleda? Bolje odljepit nego bi kukavica. Uf, ava je carica. Dakle, to sam rekao. I ona isto otkačila na moj lik. Ja sam joj dao par savjeta početnih. Jutros me baš pitala u vezi te veze sa Urošem. Ja sam joj fino rekao, mislim. Ako hoće to da riješi, ima delete, prekriži i onda će onda poludi. Mislim, to je tako, ne može biti drugačije. A ono? Ti si možda navikio da se svi, ono, ne znam, zaljubljuju u tebe. Čovječ, ja tebe gledam kao drugaricu. Ja tebe ne gledam nikako. Si normalna, evo. Iako sam te gledala, ne gledam te uopće. Nisam ja, evo te, došao ovdje željan nečeg. Nema veze, došao ti više nego željan, jer gledaš ti ubiti dvije kamere, kako bi onda znao? Kad ja gledam kako ja ne gledam, molim te, nemoj naša se krivo osim. Ako prolaziš, brate, ja baš ne prolazim, ja baš ne. Aj sad da plaćemo malo. Nećeš glataj film. Glasaju za meni. Nećeš glataj film više. Gledao sam ga 2 puta. E, nećeš ga više glat. Nećeš ga 3 puta glat. Dobro, molim te, samo nisam teo, nije smisao, nije bilo da se posvađam. Molim te, ne obraćaj mi se. Meni jednom kad u nekoga izgubim povjerenje i kao prijatelja, samo mi se ne obraća, ti za mene finito. Smo mi ništa. Jel obraćaš se osobi, valjda, zato što sam ti najjača konkurencija. Koja j***a te konkurencija? Nismo mi ništa, da smo mi prijatelji, onda bi ti vidjela svoje greške. Si ovdje naložena da osvojiš. Ti stalno pričaš oko... Ja nisam spomenuo nijednom da mi je... Koja je konkurencija? Koje se nagradi to ovdje radi? Šta kao? Ne postojim. Ti ćeš da utičeš kao na pobjednika ove, ali... Zato što se prošetala ko muva bez glave 2 puta u kostimu, brate, kupaćem jutro se. Mnogo je providno što bolje radi, znaš, nego kukavica. Glupo je, ti mnogo, neke stvari, znači ja čovječe, ne mogu da verujem, izrecituješ mi 16 knjiga iz glave. Ma, ne pitam te za mišljenje. Onda tako neki ispad uradiš da ljudi ne... Oćeš li me, ljudi ne, pitat ćemo ljude. Ne mogu da verujem da neko... A ja isto ne mogu da verujem da si takva svinja, kukavica. O,
daleko. Da. Ona isto koji Soraja rekao, djevojka željna ljubavi, pažnje, onda se Soraja popizla je zato što se je usporedio zato što ova rekla Drolja. Ko ono što me upoređuješ sa Droljom? Pa rekao, pa ti se onda priznala. Mislim da i ti misliš da je Drolja. Onda si ti, pa se joj rekao šta o njoj pričaju. Ti si žena ljubavi, nisi dugo imala dečka, verovatno. A ti ti kao... željan? Da, baš ne. Pa ja da sam željan, brate, bilo bi svašta tamo. Ja nisam željan. Molim plus... te, okani me se. Ne postoji za sebe, da gledaš čao. Mene, doviđenja priče sa zidovima, adio. Mislim, ovo, jel vi vidite ovo? Nikoga ništa ne pita, ja vam se kunem, teta Majo. Ma nije to, ja na ovakvoj stvari. Ja pričam o Zoli, o Nani. On misli da je ta ljubav vezana za njega. Ma pusti ga, brate, potpuno. Gledaj sebe. Da se sad jadeš, Majo? O Zoli da pričam, o Nani. Molim te. Ja, vidi. Providna si čoveče, znači pravi si, skroz si fake, brate. A ti si niko, ne postojim, kužiš, ne postojim. Pusti me, ne postojim. Čovječe, okani me se! Djevojka se zaljubi. Daj, molim te, ono. Eto ti budi dobar, ono, pojedi govno. Nikoga ništa ne pita. Molim vas, neka ne ulazi u sobu. 14.52. Žarko komentariše aktuelne odnose u kući. Kuća je skroz... Maja beži od ovog, Ava beži od tebe, ona beži od nje. Što Ava beži od nje? Od, ne, Ava beži od tebe. Što? Milić beži od... Zašto sam rekao danas da oladi, brate, da smo prijatelji i da tu nema ništa. Brate, znaš, sad čujem kako se jada neko juče Miliću, znaš. Pa drmao si kombi. Bah, ja nisam dvolić. Pa imao sam i nisam, eto, to sve govori. Šta? Imao ne, sam... kažemo drmao si kombi, a mi eto, ne smo, nismo videli evo ti, šta to? Šalim se, bre. Ne, malo previše postala napor. Baš se zona zagrijala. Aj, evo ti se bude. Nemam ja živicu za to. U spavaćoj sobi Ava predlaže Željku da zavede Soraju Urošu u inat. Sad bi trebati i nju zavesti. Kako to? Se sviđao. Šta? Jel ti se sviđao? Ko? Pa Sara. Ko je Sara? Čemu pričaš ti? Ja kažem, jel ti se sviđa? Super, ali super je godno. Ko? Ne, moš sakrati, ne, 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 sakrati, ako dođe u kući, brate, skoči na nju na vrat i kao ću da sam kru. Moje ti, moje ti, moje ti, moje ti, kao što je, koji mora ne jebaš, nego poslije, da vidiš u tu neku, ono ludu, tentaču, pitaju se, jebaš, to ipadne glup. Moje biti kurk, šta bude, bude. Sukob između Anete i Cindy traje već nekoliko dana. Aneta je u ispovedaonici. I lepo je, molim sada da ustane sa mog kreveta, da ne leži na mom jastuku i da mi ga prlja sa šminkom. Ona neće da ustane, nego mi se smeje u lice. A gleda me ovako mokru da ja moram da pristupim ka mom krevetu i mojim stvarima da se sredim, jel tako? Jer možete da joj kažete da ne dolazi, da ne leži na moj krevet. Kad meni treba krevet. Pa da li si joj rekla tako kao što si rekla velikom bratu? Pa rekla sam joj, zašto ja ovo moram da tolerišem? Mislim da sam joj rekla. Rekla sam, molim te, pomeri se, znači, zašto mi to radiš? Zašto mi šminkom prljaš peškir? I juče je bila na mom krevetu, ajde, ništa nisam rekla. Ali sad, kad ne da meni da sednem, da pristupim mom krevetu, to je svaku meru prevazišlo. Ja moram da se umešam i da vas pitam za jedan savjet. Znači, svi ležimo po svim krevetima. Šta je sad to bilo sa nekim? Slušaj, svi ležimo po svim krevetima i sad ja legla tu do Bobana. I ona kreće da me cima za ruku i kao, skloni se s mog kreveta i oko me cima za ruku. Sad malo pre. Znači, kako da skinem ludu ženu s vrata? Objasnite mi. Ti si malo prilegla samo, da? Ja to ti ona rekla, dobro. Ženo? Skini mi se. Ne primećuješ me. Znači, pa drži se dalje od mene. Pa ko ti se pa meni obraćaš? Pa ne dolazi na moj krevet. Što pa ležiš na moj krevet?
Ljudi, sklonite mi ovu ženu s vrata. Nemoj više mi se obraćati. Da li ti ovo možeš da veruješ? Znači, ti si bolest, imaš psihički problem. Dolazim, kažem, pomeri se, molim te, sam u kreveta. Zato što si debela, razumeš? Vidim. Da ti veruješ ovo? Kako da skinem ovu ženu s vrata? Znači, uporno, same fizički ovako me vuče za ruku. Je li to dozvoljeno ovde? Ostala mi je modrica, znači, vuče me za ruku. Znači, ne obraćam joj se uopšte, niti sam joj se obratila, niti je primećuje. I ona kreće tu da se dere na mene, da me cima za ruku, kao skloni se zbog kreveta, skloni se zbog kreveta. Žena ima neki problem u svojoj glavi, ja ne znam koji je to problem, mislim, šta je s njom. Ne želim da se spuštam na taj nivo, da se svađam sa prostacima. Znači, pokušala sam ovih 4-5 dana zadnjih da, znači, se ne obraćam toj ženi, da je ne gledam uopšte. Sve vreme me, znači, psihički maltretirala. Sad je počela i fizički da me maltretira. Znači, i ja ne želim više to da trpim. Piše da si mi se obratila u životu. Ajde, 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 šuš, vrš, ajde, vrš. Molim vas, neću s budalom da se uopšte ne... Gledaj šta mi je sad uradila. Pogledaj. Prskala me s vodom. Pogledaj šta mi je uradila. Hoćeš da mi se skineš više, budalo debela jedna. Zrkaj. 23:14.